Está bien. Ceo život sam u treningu, na slušao bi pepe, nadušio bi nebo, nadušio moju veliku. Pa sam se cimao u najgorem vremenu, hodao po trnju, ne po crvenom tepihu. I kad nije bio blista, život imalo je smisla, krivo nije bilo nikad zbog odricanja 300. I kao pit grizom, suočen sa krizom, zbog 80 na 150 izom. Nisam osjetio poraz, neki kažu da je gore, neki kažu da je borba samo predigra za propa. Kad je teško kažu dosta, u stvari to je blok, ali imam sviru protiv toga. Formula je volja, srce koje prži, to je kažera i zdrži vetar, muzika za uši, ritar kiša koja prušti. U belogradskom asfaltu gde legende nastaju, tu cvetaju kod tikve dok u najbolje ne stasaju. Kroz pokutine vikle, u svakom gradskom naselju, zvezda su se digle, ali pamte sve odakle su. Svilja su, cekao su. Danas je